Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ovo celo mesto i priča o plaži i ime Bossa Noga pošlo je iz želje nas koji smo tad bili 20-godišnjaci. Željni normalnog. Mi smo mogli normalno ništa da uradimo, osim da ponudimo neku svoju normalnost. Dakle, mi smo hteli da nam ovde pored Rzava bude lepo i udobno, kao da smo stalno na moru, da hodamo bosonogi i da uživamo u prirodi. Reči vlasnice Ivane Brkić o plaži na Rzavu, nadomak Arilja nazvane Bossa Noga, u okviru koje je nastao seoski turistički kompleks sa apartmanima Uhvati ribicu, najbolje opisuje seosku turističku realnost novog doba, koju su svojom ponudom kreirali današnji domaćini. Uživajte u narednim minutima, jer sledi priča o domaćinstvu na Rzavu koje već uveliko ima kultni status u ruralnoj turističkoj ponudi Srbije. Za one koji dolaze iz Beograda, najkraći put do današnjih domaćina vodi autoputem Miloš Veliki i dalje pravcem ka Požegi, gde je potrebno da se isključite u smeru ka Arilju i Ivanjici. Posle 14 km vožnje skrenite ka označenom centru Arilja i pošto prođete čuvenu crkvu Svetog Ahilija, na raskrsnici nastavite u desno i pratite tok reke Rzav još 4 km koliko vas deli do plaže Bossa Noga. Do današnjeg odredišta našoj ekipi od Beograda bilo potrebno oko 2 sata i 20 minuta vožnje za 197 km puta. Danas imamo zadovoljstvo da smo na mestu koje zrači posebnom energijom. Na lokaciji na Rzavu poznatoj kao Bossa Noga. Atrakcije Bossa Noga. Tako je, atrakciji, a ujedno i istoimenoj plaži. Da. I velika nam je čast što je sa nama naša nasmejana domaćica Ivana. Dobar dan i dobro mi došli. Bolje vas našli. Nismo slučajno baš ovako počeli emisiju. Nismo. Da otkrijemo zbog čega. Pa evo recimo, ko se pita zašto se zovemo Bossa Noga. Zato čistimo da biste vi mogli bosonogi da uživate u travici, pesku i u plićaku. Eto. To je ideja. To je ideja, da. Ta ideja se može doživjeti i dosta je složenija kada postane deo priče o ostvarenju ideala slobode savremenog urbanog čoveka. Pa bilo bi pretencijazno misliti da je složena ideja da želite da uživate. Eto, to nam je ideja bilo, nije ništa specijalno. Ali se pokazalo kao primamljivo ljudima. Evo ova livadica koju snimate, malo pre sam pričala, najviše volim na ovoj livadi, leti oko 6, pola 7 kad počne da zalazi sunce. Ljudi se poređaju kao mali oposumi, sunčaju stomačiće i ćute. To je takva jedna nirvana, nikom ništa nije nametnuto, pozvano ili tako nešto. Prirodno dolazi to opuštanje ovde pored Rzava. U objektu u nastavku livade su smešteni kapaciteti nazvani Uhvati ribicu, pa predlažem da ih obiđemo. Možemo da ih obiđemo, naravno, izvolite. Kapaciteti zvuči obavezujuće za ugostitelja, ali evo, izvolite u kapacitete. Pratimo vas. Pratite me.
Ivana, ovo drvo je prava misterija. Visterija, plava kiša, mirisno drvo iz porodice bagrema. I ovde okuplja oko sebe zanimljive crne bumbare. Samo ovde možete da ih sretnete, a biolozi će reći šta lupa, ovo ima da se vide još i na 10 mesta. Ali na Rozavu samo ovde ovoliki bumbari, a ovde malo manje sobice. I oni uživaju kao i gosti. Koliko imate smeštajnih jedinica? 5 smeštajnih jedinica imamo na raspolaganju pored reke. Smeštajne jedinice imaju svoja imena. Sjajno. Da. Ja kao seljanka znam da svaka kuća na selu mora da ima nekoliko elemenata. Jedan je poster Rite Hayward s anđelčićima. Znači, hollywoodski. Ovo je Rita, jer na zidu sobe imate Ritu Hayward koja leži ovako sa anđelčićima u maniru hiperrealizma nacrtanu. I ono što još imate, a što je u duhu našeg tradicionalnog života, jesu razdvojeni bračni kreveti. Jer razdvojeni bračni kreveti čuvaju dug brak. Izvolite. Ovo je Ritino gnezdo za golupčiće. Jeste, evo ga ovde u prikazu gnezdo za golupčiće, ručni rad, ovde kreveti za golupčiće. Po potrebi mogu biti spojeni. Mada, meni je moja baka pričala da dug i uspešan brak čuvaju ne samo odvojeni kreveti, odvojene sobe gde može. Aha! Nisam vas slagala, rekla sam vam istinu. Evo je Rita. Stvarno je ona. Jesu. Ona se odmara pored mora, ali ne mora da bude more. Može ovako da izgleda i obala Rozava. Šta sve gosti imaju u apartmanu? Osnovni elementi, evo ovdje imate kupatilo sa tuš kabinom i ostalim sanitarnim elementima, kuhinju, čajnu. Ono što je važno reći jeste da ovaj studio, odnosno ova soba, ima podno grejanje i da ima centralni bojler, tako da ne morate baš da strahujete od recimo tako nekih stvari. Znači da Rzav može i zimi da se doživi? Može, naravno, mi radimo tokom cele godine, jasno. Dopada mi se kako ste uklopili razne detalje u jako prijetan ambijent. Da li su elementi za vas puni ili gosti moraju da nose posuđe? Da, postoji posuđe, naravno, ali kažem kao u svakom domaćinstvu, uvek ima nešto i da fali, opa, na njenu glavu, ali nije se polovilo. Uvek ima kome da se obrati, da se nešto doda. Vidjet ćete kasnije, tu postoji jedan zajednički prostor na kome insistiramo kada su gosti ovde, zato što mislimo da je poenta da provedu što god više vremena napolju, opuštajući se, družeći se, eventualno kome odgovara da se druži. Kome ne odgovara može da se osami, ima gde. Najveća čar. Ovde napolju, livada. Moment kad ovih 20 kvadrata jednim korakom postanu hektar. Pa jeste. Još kad pogledaš gore, levo pa desno, pa zažmuriš, pa zamisliš. Predivno. Ovde pored nalazi se jedna druga soba koja se zove Zeka. Zeka? Zove se Zeka, zato što se u nju ulazi ovako s livade, tako da kažemo, jeste. Da uskočimo onda. Ova soba služi tome da zadovolji našu večitu težnju za morem. Toga ima inače kod nas u seoskim domaćinstvima. Težnje za morem i neki morski detalj, nešto što je tamo uhoćeno i ostavljeno ovde da nas inspiriše. Veza između Zeke i seoskog turizma, odnosno onog što možemo zvati nekim nematerijalnom nasleđem seoskog turizma, evo ga, 3D slika. Jer nema srpske kuće iz onoga što smatramo da je deo nasleđa, koja nije imala sliku 3D u boji, nekako su je našli pre nego što su došli Kinezi ovde na osvoje tržište. Evo je 3D slika, tu je. Ovde je bračni krevet, a koje još elemente imamo u apartmanu? Kao i u Riti, u Zeki isto imate čajnu kuhinjicu, fino sređeno kupatilo koji zadovoljava osnovne potrebe. Naravno. Čoveka 21. veka. Jel? Isto tako ovde kuhinjica sa... Ima i frižider. Onim potrebštinama jeste. Tu je frižider, tu je i šporetić, koji sam sad iznela tamo napolje, popijemo kafu, pa se ne vidi. Ali je tu, inače da. Ne znam zašto, prostor u Zeki deluje nekako veći nego u apartmanu Rita. Estetika čista opšte, a i to ja mislim sigurno zbog ove 3D slike na zidu. Nećemo nikome reći. A i ova plava boja. A i zbog plave boje, jer ona treba da dočara taj morski užitak ovde. Ne znam da li osjećate miris mora u osveživaču koji ovde koristimo. Ne osjećate. I tekako. Gde se nalazi drugi tip smeštaja? Na spratu. Hajde da pogledamo.
Koliko ovdje imamo jedinica? Imamo 2 sobe, jeste. Sobe sa kupatilom, naravno isto kao i u prizemlju. Kako se zove prvo u koju idemo? Prva se zove Brzak. Logično. Logično, naravno. U čast Trza. Prva je pored puta, a i ima pogled na Rza, ovo vidjet ćete sa terase, izvolite. Pa da, evo, to je ta jedna sobica u kojoj opet imamo anđelčiće. Za lepši sad. Dakle, a ovdje imamo elemente orijentalne koje ćete također naći u brojnim kućama, seoskim domaćinstvima, ko hoće da prizna i da pokaže. Obratit ću pažnju na sljedećim snimanjima. I ovdje imamo sve uslove za komfor. Elementi su urađeni prema nekim turističkim standardima, tako da imate sto, stolice, čajnu kuhinju, ploču za kuvanje, frižider, kupatilo sa tuš kabinom, staklenim delom, imate umivaonik, naravno imate i ogledalo u prirodnoj veličini, natkasnu i mogućnost također da vidite nešto i na TV-u. Imamo tu kablovsku, imamo televizore, ali ih ne stavljamo u sobe, osim po izričitoj želji gosta, jeste. U Brzaku nema Rite Hayward, ali je zato pogled kao na filmu. Pa da, glavna atrakcija svega je reka koja se nalazi u blizini i livada i pogled. Da vidimo tu lepotu. Hajde, izađite, izvolite. Terasa. I to sa velikim T. Da. A iz Brzaka pogled na Brzake. Jesu Brzaci. I gosti često im se dogodi da zamene zvuk Brzaka za zvuk padanja kiše. Ne moram da vam kažem da je to uspavljujući zvuk, umirujući istovremeno. I sad, ono što naši gosti vole jeste što su ove terase dve mogu da se spoje. Ova ovde soba koju zovemo Brzak i ova ovde, sad, koju zovemo Ćošak i u kojoj može biti 2 ljudi. Aha! U odvojenim krevetima ili 3, pošto imamo i pomoćni ležaj. Ali ono što se nama često dešava jeste da porodica uzme zajedno ova 2 apartmana koji su spojeni na neki način, ali opet i odvojeni, tako da roditelji imaju priliku i da odmore malo od dece. Ovaj ležaj uglavnom služi za bake, ovo za decu i eto tako. Mada i deci da se odmore od roditelja. Mogu i deca od roditelja, nije bitno, uopšte važno je samo dati prostora. U ovoj sobi također imate ovaj deo čajne kuhinje i imate ovo kupatilo opremljena prema standardima bavljenja ugostiteljstvom. I vi se sad sigurno pitate, a gde je ovde estetika seoska u ovoj sobi? Pokaži, gospođo. Evo je. Pariz. Baš su ljupke slike. Nema seoske kuće srpske koja nema motive iz Pariza. Sklonila sam onaj sa Eiffelovom kulom namerno da ne bi bilo sve očigledno. Ali evo ga Pariz. Izvolite, Pariz za vas. Znate li zbog čega je to? Jer je svako srpsko selo svesno toga da je lepše od... čega? Čega? Pariza. Pa naravno. Ovo je bilo definitivno najoriginalnije predstavljanje smeštaja u odnosu na sva domaćinstva koje smo posetili. Posle svega, interesuje me kakve su vam cene, jer bih volao sebi da priuštim odmor ovde. Pa cene su prilagođene mogućnostima našeg tržišta. Dakle, to je po sobi koja može da primi od 2 do 3, videli ste ljudi. Cena je oko 4000 dinara u prosjeku. Zavisi ukoliko gosti dođu da ostanu duže, postoji mogućnost da se napravi naravno neki dogovor vezano za cenu, ukoliko uzmu više od 1 jedinice, kao malo pre što smo pokazivali one porodične sobe, jasno. Tu se opet spusti nekako cena, tako da recimo 50 € bude boravak u 2 sobe, dnevni za porodicu, 4-članu ili 5-članu, što mislim da je sasvim u redu. Naravno, postoji noćenje sa doručkom, to je ta osnova i mogućnost pripreme hrane što u sopstvenoj režiji, što u našoj režiji, ali to je opet nešto što je vezano više za sezonu, koja počinje kad se završi raspust, kao i kod svih, da. Koji tip gostiju se negde pokazao kao najčešći? Kom najviše prija sve ovo, a i oni vama? Da budem iskrena,
Najbolje mi kao ugostitelju odgovaraju kada su u pitanju ljubavni susreti. Zato što oni najmanje nose muke za samog vlasnika ovih apartmana. Tako da dođu ljudi i budu zadovoljni ako su, razumete. Najbolje je kad ih ljubav tera u prirodu. Ali također dolaze i mladi, dolaze i firme, manje firme, mala i srednja preduzeća i ovdje organizuju neke vrste druženja, takozvani team building, jer smo razumeli da se tim najbolje gradi kad se pravi hrana, zato što je svima stalo da uspe. Poštovana publiko i budući eventualni gosti, nalazimo se uživo pored Drzava i gledamo Srećka Nedeljkovića zvanog Kreju, ovdje moga oca starog koji nas je podržao u svakoj ideji koju smo imali na Rzavu ovdje. Moj brat koji ovdje nije prisutan i ja koja sam ovdje prisutna. On nam ovdje pomaže, to jest pokazuje nam, da kažemo demonstrira na koji način radi ova mašina. Zašto je važan naš tata u ovoj priči? Jer on je penzioner 2.0. On je onaj koji ne silazi sa interneta i on je onaj kome nije teško da upotrebi ideju koju je na internetu video u stvarnosti. I što je zaista važno reći za ovu mašinu, jeste da je to reciklabilni roštilj za pravljenje, za užitak u prirodi. Ekološko je to što unutra u ovu rupu možete staviti bilo koju vrstu drveta, možete upotrebiti granje, lišće, ali evo, ja ću vam sad pokazati to granje i lišće. To je, znači, moglo da sagori i moglo je da ostavi karbonski trag bez veze, a sad ga ostavlja da bismo se mi nahranili, što je sasvim u redu. Eto. Dobar dan, Srećko. Čast nam je što ste nam se pridružili u ovoj celodnevnoj zabavi. Dobar dan, drago mi je što ste došli i što vidite kako ovo budući gosti treba sami da rade. Sad ja pravim neku demonstraciju, čak može i pored ovog mesa i jedno jaje na oko da se napravi ovdje, evo ga može i dva, a gosti budući ima da prave još bolje, treba mi još jedan tanjir. Biće za par minuta gotovo, ovdje možemo stavimo svašta nešto. Trenutno aktuelan roštilj, ali suštinski može svašta da se sprema. Ja ću vam pokazati na kojim mestima mi sve ovdje još možemo da proizvedemo vrlo ukusnu hranu. Ima li koga? Bilo prase. Ivana, šta je ovo? Ovo ovdje je pizza peć. Meni deluje kao neka skulptura prelepa. U njoj naši gosti mogu samostalno da pripreme hranu, a također ovo je peć u kojoj mi pripremamo za njih hranu. Ovo pripremanje hrane za goste nije uključeno u cenu smeštaja. Prenećemo im. I ovdje možete spremati i druge stvari. Ima deo gdje može se pravi, šta ja znam, čorba na ovome, lonac neki drugi, svašta nešto. Mene ovo mami da se i ja oprobam. Dajte mi tu alatku da vidim. Evo, izvoli. Čini mi se da ovo treba da se obrade. Pa to ljudi najviše vole. Samo vi sada, ali tu ste uzeli, boga mi izazov vode. I on će se o njenu glavu, što bi rekao moj deda. Ali evo, moj tata ima rešenje. Izvoli tata, mi hranimo kokoške i ništa se ne baca, koki daju ova lepa žuta jaja. Za svakog po nešto. Tata moj sad ovo ovdje rešava, nemoj da izgoriš. Evo ga, neće spasiti. Ali nije ni bitno, možemo to sve da režemo. Super je, super je. Ajde, samo okreni to. Jo, pa vidi šta radi. Što se kaže, prvi mačići se u vodu bacaju. Sad okreni tu kobaju, sam vidiš. Bog me, kako je krenulo. Pripremili smo ovdje i hleb sa pestom. Ne moraju pored Rzava da uživaju samo meso. Dakle, kuhinja je šarenovita. Jeste, također ima različitih jela koje pripremamo naravno po želji gostiju i prema ovim Vogue trendovima. Može sve što duša poželi. Gostima je pored samog Rzava, na otvorenom, upriličen zajednički prostor za pripremanje hrane i obedovanje, ali i za druženje. A kako svedoči domaćica Ivana, ovde se često zagine i do kasno u noć, pa se posle dugo i prepričava i pamti. Na imanju Bosa Noga postoji prirodni izvor vode na kome možete da rasladite piće, ali i dušu.
Sa strane je ekonomski deo domaćinstva sa bašticom u koje se sadi razno začinsko bilje. Zatim tu su kokice, koje se slobodno kreću i nose domaća jaja, a u nastavku je i voćnjak. Naši domaćini trude se da ono što proizvedu bude i zdravo, tako da kompostiraju biootpad. Ovo ovde je ugostiteljski deo objekta, odnosno plaže Bosa Noga, koji ću vam sad pokazati malo bolje. Naša sezona počinje od Đurđevdana, traje do Mitrovdana, kao Hajdučko imamo radno vreme. Ali kad kažem sezona, mislim vrućina. Tako da ono što nedostaje ovde, to su zadovoljni gosti koji rashlađeni u kupaćim kostimima, nasmejani, sa slepljenom kosom, ispijaju piće, igraju jambi ili karte. Ima i onih koji čitaju, a ima i onih koji dođu ovde da rade. Sada se nalazimo u Kačari. Kačara to je starinski tip srpskih seoskih kuća koje su rađene od drveta. Prosto konstrukcija ovakvih kuća starih i sam materijal od koga su urađene daje ovde jednu posebnu vrstu hladovine koja vam je potrebna. Inače, ovaj prostor koristi se često za izdavanje za rođendane, proslave, naravno i zimi se koristi za druženje i ostale dogodovštine. Imamo tu jednu lepu peć, kaminčić, koja fino zagreje ovaj prostor i naravno vatra daje svoje posebno obeležje atmosferi koju pravi i to je to. Dobrodošli ovde kod nas. Sad malo da posvetimo pažnju zvezdi domaćinstva, plaži Bosa Noga. Da, jeste, da, rzav i plaža. Šteta što nije sunčano. Inače biste svakako ovde naišli na kupače. I ovde kod nas postoji običaj. Bilo je ljudi koji su se kupali do novembra meseca i pravili neko malo interno takmičenje između sebe. Postavljali fotografije kad je lepa jesen, kad je miholjska jesen, onda se stvarno do novembra ovde kupaju gosti. Hladna je voda. Ako me pitate da li je hladan rzav, jeste hladan je i to jeste njegova čarolija. Jeste. Inače ne bismo mogli da se raskladimo i da uživamo u toj lepoti. Ovo je kafić na Rzavu. Da. I to kakav? Pa otvoreni montažno-demontažni objekat, šank, pokriveni bar drveni. Naša je zapravo ideja bila poslovna da objekti ovi ne odudaraju previše od okoline, upravo da ne budemo ni Budva ni Zlatibor. Zapravo ovde je sve usmereno na ugađanje gostu, pored reke. Najbolje mesto. U ležaljkama koje ulaze u cenu pića. Pošteno. Domaćica Ivana uvek je na raspolaganju da goste uputi i na druge plaže u okolini, različitog izgleda i sadržaja, kao što su Žuta stena, plaža Urajak, Vaskovića vodenica i druge, od kojih su neke i pet friendly. Ukoliko ste gosti Bose Noge na više dana, ne propustite da posetite obližnju Visočku banju, smeštenu u kanjonu reke Rzav, a poznatu po izvoru termalne vode od 20 stepeni koja leči reumu, srčane tegobe i nervna oboljenja. Na listi prirodnih dragulja opštine Arilje je i vodena pećina u kanjonu reke Panjice, kao i uzvišenje iznad reke Moravice na kome vekovima unazad ponosno stoji utvrđenje Gradina, koje čuva arheološke i istorijske tajne. I za kraj, za sav verujući svet, nezaobilazna je poseta crkvi Svetog Ahilija, zadužbini kralja Dragutina Nemanjića, građana u Raškoj stilskoj školi, koja svojom nestvarnom belinom i danas dominira Ariljem. Svašta ste nam rekli, ali ne znamo kako je nastala Bosa Noga. Da, to je 99. godine, tokom bombardovanja. Mi smo pobegli u prirodu. Pa kraj ove reke ništa nije moglo da se čuje, ni sirena za početak, ni za kraj vazdušne opasnosti, ni vesti, ništa, baš ništa. I naravno tu nam se rodila ideja da napravimo neko mesto na kome ćemo uživati sad i odmah, ne čekajući bolja vremena, rešenja, problema i ostalog. I eto, tako, mi smo ovde u stvari hteli Meksiko neki da napravimo nama. I desio se. Pa desilo se, tako da mislimo na Meksiko, ali evo dobili smo to što smo dobili. U zapadnoj Srbiji,
Gostoprimstvo je sastavni deo karaktera domaćina kao preduslov za kvalitetan ruralni turizam. Postoje sociološke teorije koje tvrde da je to gostoprimstvo u stvari neka vrsta atavizma i da je to naš način da onako nepoznate ljude koji mogu biti i neprijatelji prihvatimo na najbolji mogući način i na taj način ih unapred već razoružamo. Znate, ne postoji ni gostoljublje tek tako reda radi. Verujem da su gosti ovde presrećni. Je li to vaš spiritus movens? Pa naravno. Znate kako, sama okolnost da ste ovde u kupaćem kostimu, razumete, stvara neku posebnu vrstu odnosa među ljudima, odnosa jednakosti i prihvatanja, razumete. Nema tu socijalne i društvene podele se tako lako brišu na plus 40 stepeni i kad su svi gologuzi. Lepo je, meni lepo to da gledam. Sad kreće gurmanski spektakl. Pred nama je roštilj koji smo zajedno spremali vašom posebnom metodom, a tu su i sezonski plodovi. Pa jeste, evo sad ovdje imate sremuš, ruzmarin imate često, nanu sad kad je počela, sezonsku salatu. Imamo ovdje i kajmak, a Srećko će nam potvrditi da je najbolji na potezu Kraljevo Arilje. Ovo je samo ariljski kajmak. Ima 2-3 firme što rade u Arilju kajmak, ali vidjeli ste kakav je dobar, pogotovo sa pečurkama i sa ovim. Predamnom je i jedno ukusno remek delo koje se jako jednostavno sprema, a savršeno izgleda. Pa ću početi od toga. I dodaću jedan list sremuša, malo da premažemo. Kako da ne, bre, to je prava stvar. Jaje. Ovo je realno sramota da se jede escajgom. Da, jeste, to se jede. Gledam sad. Da se ne glupiramo. Baš tako je. Jaje od naše koke koja je ovde trčala i jela kamenčiće travu. To su one što smo ih upoznali. Jeste, to su one. Šta ti kažem? Prijatno. Prijatno, Ovo je i više nego prijatno. Baš mi se sviđa. Da bocnem jednu pečurkicu da isprobam kakav je ukus sa vaše mašine. Ona ne valja bez kajmaka. Onda da vas poslušam. Evo, sada ćemo da vidimo. Baš tako. Pa da, još se kajmak istopi preko. Prava stvar. Stvarno, momenti za čulo ukusa. Ne može se prepričati. Ne može, mora se probati. Ali ništa ne bi bilo ovako bez šuma rzava. To mora da se dođe, da se doživi. Pravi audio-vizualni ukusni spektakl. Ako vam je jaka buka od rzava, možemo mi da smanjimo malo gore ovako. Znate kako, kad bi ova kobasica znala da govori, ona bi rekla pick me, slaže se. Šta znači pick me? Odaberi me, da. Izborit ću se. Isto arijska kobasica, Kolarevići prave. Da, ono što mi ovde se trudimo, to je da izađemo u susret gostima na taj način što ćemo im obezbediti hranu ovde domaćeg porekla za koju možemo da garantujemo da je uzgojena organski i na način na koji su prihvatljivi sad nekom novom modelu turista koji vole da spavaju u pamučnoj pustinji i da znaju odakle potiče hrana koju jedu. Jelo govori 100 jezika. Pick me. Uzmi me. Onda da joj ispunimo želju. Da probamo kakav je ukus pick me. A u domaćini, ovo je stvarno fenomenalno. Živeli za bosu nogu. Ajde, živeli. Da smo bosi na vašoj plaži još 100 godina. Hvala i dobrodošli. Živeli. Ponovo nam došli. Šta ti to iko? Piješ i ti? Lonča da se ne vidi šta pijem, ja sam žensko. Došao je trenutak da se rastajemo i zaista mi nije sve jedno, jer ovo mesto jako brzo priraste srcu. Vi ste napravili idilu u pravom smislu te reči. Svaki kutak je prelep i čovek samo može da uživa svim čulima. Hvala vam najljepše. Hvala. To je jako teško u današnje vreme modernizacije i urbanizacije. Vi ste uspeli da se oduprete trendovima, ostanete svoji i u tome istrajete. Ljudi su to prepoznali i zato vas toliko vole i hvale. Da. Želim vam da još dugo stvarate radost kako gostima, tako i sebi i da vam stalno dolaze oni koji ovo znaju da cene. Drugi vam ne trebaju.
Naravno, naravno. A boga mi, želim vama i sebi da opet dođem. Nadam se da sam dobrodošao. Ima kako da naravno, ne, jeste. bre, sad. Ovde se leči duša. Hvala i vama najlepše na svim ovim predivnim rečima koje ste izgovorili. Da smo u školi, bilo bi odličan 5, 7, zadovoljna sam. Želim da pozdravim također produkciju gledaoca ove televizije, za koju sam čula da je jedna od gledanijih od Telekomovih kanala. Kažu, ljude baš zanima šta ima Srbija da ponudi. Hvala što ste odabrali nas. I dođite nam opet, naravno. Sledeći put dolazim bos. Bos, naravno. Hvala. Svako dobro. I sa moje Vidimo se. strane, hvala. Srećan Ćao, put. vidimo se. Dođite nam opet.